kada evropski zvaničnici govore o cenzuri, obično misle da je suviše dozvoljeno da se nacionalni duh pokaže u javnosti. Proces kolonizacije, i to je proces, ne to naše obožavanje lidera isključivo, nego pre svega i taj proces kolonizacije kojem smo izloženi, i to ne samo mi, nego mnoge zemlje u našem okruženju, a pre nas zemlje Južne Amerike, zemlje Srednje Amerike, zemlje Afrike, zemlje Azije, zemlje Istočne Evrope. Dakle, kolonijalni duh je izašao iz boce. I taj kolonijalni duh, naročito marketingom, i političkim i svakim drugim, on je uspeo da nametne određene vrednosti. Mi nismo ni svesni kada kažemo u tom našem blatu, a mislimo na blato Južne Amerike, na blato Severne Afrike, gde nema blata. Mislimo na blato Azije, Balkana, da mi u stvari kao papagaji ponavljamo ono gde jake korporacije, 20 korporacija koje vladaju svetom, gde one i žele da nas vide. One vole kad mi govorimo da smo u blatu, da smo skloni totalitarnim režimima, da smo skloni totalitarnim autoritetima, autoritarnim vođama. Oni nam nameću upravo taj duh. I nameću, što je meni najstrašnije, stvaraju odijum prema slobodi, time što kažu da je sloboda u stvari ropstvo. Kao što i Orwell kaže. Kao što to kaže i Orwell. Prema tome, vi robujete u stvari slobodi. Potrebno je da budete robovi da biste bili slobodni. Potrebno je da prihvatite naše vrednosti u ekonomskom smislu. Jedna je da tako kažem, jedan stav je dominirajući, a to je da su stranci uvek, kad se kaže stranci, misli se isključivo ili na Germane i bele protestante anglosaksonce. To su stranci, svi su ostali domaći, mi, Indijanci, Crnci, Meksikanci, svi smo mi domaći, svi smo naši, Rusi, Turci, svi smo mi naši, a stranci su dobri upravljači. I jedino su stranci dobri upravljači. Bžežinski ne beži od stava i javno ga promoviše da nisu sposobni Sloveni da upravljaju sibirskim bogatstvima. To je vlasništvo celog čovečanstva, a pošto je to vlasništvo celog čovečanstva, moraju beli anglosaksonci i Germani da upravljaju u ime celog čovečanstva, jer su oni najbolji upravljači. I sada kad ja ovo govorim, vama se čini to, pa kako mogu da tvrde nešto tako apsurdno? Ali kad odete na Novosadsku pijacu, vidjet ćete kako mnogi papagajski ponavljaju tu istu instrukciju u novom nekom obliku. Jao, kad bi došli Nemci da urede ovo ovde, da nas srede, da im predajemo i japs, i nis, i mis, i šume, i vode, i zemlju, da sve urede, bili bi kao Holandija. Taj su stav oni uspeli da nam nametnu. I to više nije stav samo naše te kompradorske elite, kako bi rekao Antonić, dakle ljudi njihovih poslovođa, nego je to stav koji su uspeli baš takvim primitivnim emisijama. I te emisije su u funkciji toga, i ti reality show, svaki taj reality show je u funkciji toga da nam pokaže koliko smo balavi i blatnjavi i blesavi. 3B, jel? Baš to vole da čuju. U tom duhu oni bi da promene mentalni sklop. Kada to shvatimo, shvatit ćemo da sve resurse treba da predamo na upravljanje njima, da neki od nas navuku bele rukavice i pojave se samo u restoranima da služe hranu i piće, a ostali nek vide kako će se snaći u tom blatu, mulju i kalu. Nažalost, naša intelektualna elita potpuno je prihvatila taj stav. I taj stav i filmovima, muzikom teže, ali filmovima, slikarstvom, romanima,
publicistikom uspeva da nametne i najširim slojevima stanovništva. Medijskom slikom. Medijskom slikom o nama, medijskom slikom nas samih o nama. Sad, gde je tu ta cenzura? Cenzura je kada se neko cenzurisano je jedino kada se neko tome usprotivi. On je protivnik evrointegracija. On je protivnik evropske misli. On je protivnik našeg puta u Evropu. On je za novi primitivizam. Ne, naprotiv. Naprotiv. Mi moramo da počnemo da razmišljamo, da se branimo onako kako je Churchill rekao, da se moramo braniti. Svom je narodu to rekao, a neko mora reći i našem. Branit ćemo se u vazduhu, branit ćemo se na vodi, branit ćemo se na kopnu, branit ćemo se rukama, branit ćemo se topovima, branit ćemo se svim čime raspolažemo i nećemo biti robovi. I nećemo se nikada predavati. To je govorio Churchill. Ali moderni kompradori misle da na takav stav o odbrani imaju pravo samo gospodari sveta, gospodari 20 korporacija koje danas praktično preuzimaju i marketinški i u svakom pogledu kontrolu nad svetskim. Još jedno potpitanje, Duško mi neće zameriti, njemu ću pružiti isto dovoljno vremena. Kad ste kod ovih belih rukavica i tog konobarisanja u tom blatu, neki će moći da rade za 200 evra i bakšiš od bogatih, da pitam ja vas ovako kao ekonomistu, kao laik i kao građanin sa te neke od novosadskih pijaca, evo neki Duško mi pomogne ako ne pitam dobro. Gde je to perspektiva našeg čoveka u tom Beogradu na vodi kad bude sagrađen? Šta će to naši ljudi tamo da rade i za kolike plate? Šta vi kao ekonomista procenjujete? Nije zlonamerno pitanje, potpuno hladno, nepristrasno i objektivno. U Ekonometru sam napisao jedan članak u Beogradu na vodi. Kao ekonomista mislim da trenutno nije poslovni prostor, luksuzni apartmani ono u čemu najviše oskudevamo. Beograd na vodi otprilike sugeriše ideju da privreda buja, da je zaposlenost odlična, da su stope rasta visoke, da finansijske transakcije su brojne i prosto guraju sve napred, da nam nedostaje jedino poslovni prostor, da nam nedostaju luksuzni apartmani i da će to jedna velelepna kula i jedan velelepni kvart u Beogradu taj nedostatak moći da nadoknadi. Ekonomisti ne misle tako, iako u perspektivi iako se to dogodi, a može da se dogodi, u nekoj budućnosti, u nekoj perspektivi, kada poslovi krenu, ali ne mogu da krenu poslovi dok imamo taj ropski, kolonijalni i tribalni mentalitet u poslovanju. Profesore, čak i da se to desi, šta naš čovek ili naša žena, devojka ili mlad čovek može tamo da radi konkretno? I za koje pare? Iskreno govoreći, kada se naš bruto domaći proizvod usedmostruči ili udesetostruči, tada bi imali i naše mladići i naše devojke, bili bi tamo i bankarski činovnici, i dileri, i brokeri, i finansijski posrednici, i finansijski savetnici, i brinuli bi o tokovima kapitala i na celom Balkanu, možda i ali kad se udesetostruči bruto društveni proizvod? Naravno ne. Dakle, nikad ne. Pa nije nikad. Znate, premijer Vučić je u pravu kad kaže ne treba svaki projekt unapred osuđivati. Ali mi moramo da ga upozorimo, ne treba. I to je u pravu. I jednog dana će to možda biti nasušna potreba Beograda. Ali nije sada taj trenutak. Sada je trenutak verovatno da se izmesti železnička stanica, na što se čeka već 30 godina, taj trenutak je već davno prošao. Sada je trenutak da se elementarne higijenske i da tako kažem infrastrukturne
infrastrukturni objekti podignu u Beogradu. Sada je trenutak da se prošire ulice u Beogradu, da saobraćaj postane prilagođeniji 21. veku. Nije baš trenutak, a možda će posle toga biti trenutak da se dižu kule, neboderi, da se pravi Manhattan u Beogradu. Zašto da ne? Dobro. Duško, evo, obećao